Pozdrav ljudi, evo izašli smo napolje da se istrčimo. Gdje ste Mico, Milice? Vidite vi kako moje kuce trčkaju po bašti. Pa nema ništa lepše nego to, kad one izađu napolje. Da vidimo, jutros je i sinoć padala velika kiša, baš je dosta napadalo. Da vidimo kako su nam rotkvice. Pa nešto ih jede, vidite, čipkaste rotkvice. Biće ko čipkasti pukupus. Nešto ih jede. Ne znam šta ovdje još nešto ispod raste. Ispod rotkvica još nešto raste. Vidjet ćemo da li će uspjeti. Čekamo da se formira onaj korenčić. Malo ovu travu da sredim ovdje. Vidite, vidite vi to. Kako su mi lepe rotkvice, nema šta. Mila, šta radiš Mila, šnjuvaš? Evo je ova bundevica. A ovdje je ipak nešto niklo posle ove kiše, pogledajte. I ovdje nešto niče. Ajmo da počupamo ovu travu malo. Okolo zatrpat će mi ove moje džakove. Ova trava, vidite koliko je ima. Nešto je ovdje počelo da niče, nemam pojma šta niče, neka niče. Ovdje imamo sve i svašta. Znači sva ova trava koja mi upada ovdje u kadar, da je očistimo. Pogledajte vi kako je to sve niklo. Ovdje imamo krastavčiće. Krastavčići mojići, pogledajte vi to. I ovdje još po nešto niče. Šta je to, ne znam. Nemam pojma. Ne znam, vidjet ćemo kad poraste. A ova dinja, što mi je nešto požutela. Od čega je požutela? Verovatno od sunca. Ali ona se ovdje protegla. Pogledajte koliko se protegla. Gde nam je onaj ženski cvet? Evo ga. Da li će biti nešto od toga, ne znam. I bio je još jedan ovdje negde. Još jedan je bio ovdje negde, ali ne mogu da ga nađem. Nema veze. Lubenaje krenule, pogledajte gde su otišle. Vidite kolika mi je lubenica. Otišle lubenice. Evo je ovdje cikorija. Ona čim padne kiša procveta, a kad je sunce, suša, zatvori se. Tikvice ove, vidite koliko su se raširile. Pogledajte vi ove listove. Šta kažete? A tamo nije nikla ona žuta. Nema veze. Ovdje imamo svašta nešto cveća je niklo ili je ovo neki korov, nemam pojma šta je to niklo. I ovo ne znam šta sam posadila. Ne znam da li je ovo krastavac, šta je ovo. Nemam pojma. Evo su kuce. Vidite vi moje kuce slatke. Joj. Živo me zanima šta će da uspe, šta neće da uspe. Znači u ovim lavorima vidjet ćemo. Idemo tamo dalje da vidimo šta ima. Opa, ovaj se nešto raspuko. Ovaj list na bundevi. Evo ga treći list. Pogledajte kako bundeva raste. Ovo sam čupala i evo posle kiše opet poraslo. Ne vredi. Ovdje kad padne kiša korov buja. Nema to. Ne vredi to, to vam je tako. Šta da se radi? Šta da se radi? Tako vam je to. A vidite šargarepice koliko su porasle. Evo kreću da puštaju ove male listiće, barem ću šargarepice imati. Ovdje mi je suncokret. Evo ga suncokret. Nikoje. I evo ga još jedan ovdje. Pogledajte, to je hopi suncokret. Vidite kako je lepo. A ovdje, ovo prepostavljam da je bosiljak, a ovo malo oko bosiljka, ne znam šta je, možda je nana, možda je nešto drugo. A vidite ovo cveće što je lepo, posle kiše. Jao, kako su mi tikvice danas. Jao, tikvice, moje tikvice. Evo je smrdibuba jedna, vidite što je lepa. Gde si smrdibubice? Gde si ti meni? Došla tu na tikvice, vidite kako je lepa. Neka je živa i zdrava. Jaj.
Jao, i tikvice moje ovde, ko da je nešto bilo u ovom ćošku. Kad će da mi rode tikvice, šta vi mislite? A? Evo je ova ovde tikvica, ona je dobra. Ona je jedina koja je porasla velika. Vidite kakva je. Ali nemamo ženske cvetove, ne znam šta se dešava, samo ti muški. A, hoće me muški, šta ću? Imam toliko udvarača, imam i muške cvetove. I jao, i živote, kukulele. Eto, videli ste kako je posle kiše. Nema tu mnogo promjena, ali dobro. I evo ga ovaj paškanat, još se drži. Ali vidite kako je jaka biljka. Ovde može samo paškanat da uspeva. Vidite kakva je baštica. I ovo je, pretpostavljam, bosiljak. Jao ljudi, umori se od ove šetnje. Toliko sam se našetala da ne mogu to prosto da vam opišem. Jao, ja dok ispregledam sve ove biljke, prođem kilometre i kilometre. Kako to da vam kažem? Jel tako? A zamislite vi tu stvar kad bi ja imala kokošinjac. Ja bi onda mogla da ugasim kanal i da me više ne vidite. Tako da vas molim sve koji hoćete da me sklonite s interneta, donirajte mi za kokošinjac. Ko da više, što pre ću otići s interneta. Da ne morate više da me gledate, niti mene, niti moju baštu, niti kako ja kukam, niti kako molim da mi donirate. Donirajte mi iz inata. Ako hoćete da me sklonite s interneta, evo ugasit ću kanal ako mi skupite 5-6 hiljada evra da rešim sve svoje životne probleme, ja ću da ugasim kanal. I pomozite mi da se sklonim s interneta, da vas ne nerviram više, pošto vidim da vas jako puno nerviram, što sam bolesna, što mi je teško, što sam sama, što molim za život, što molim za pomoć. Vidim da vam je jako teško što me gledate zato što mislite da ja imam milione, ali ja nemam milione, ja imam siću neku i tako to, ali pomozite mi da odem sa interneta, da se sklonim, da radim nešto, pošto vi svi hoćete da ja nešto radim. Evo ja hoću da radim, hoću da imam kokošinjac, pa donirajte, ko hoće da me skloni sa interneta neka donira, jel tako? Eto, videli ste kako je moja bašta lepa. Evo je Mila došla. Gde si Mila? Gde ti je Milica? Mica! Mica! Gde si izgubila Milicu? Mica! Mica! Kući! Eno je sa njive tamo trči. Jao, što su blesave. Jao, pa gde si ti Mico moja? Dođi. Evo, juri Milu. Dođi, jesi se umorila? Hoćemo kući? Gde ti je Mila? Ajde, drži je. Eno ih jurcaju. Sad ćemo da idemo unutra. Live traje, inače pustila sam sve hejtere, sam odblokirala. Dođite, pišite šta hoćete, boli me ovo. Ljubim vas puno i vidimo se svi u live-ovima. Donirajte, sve moje podatke imate ispod svakog videa dole u opisu. Donirajte, pomozite mi da sagradim kokošinjac. Ljubim vas puno. Pozdrav!